Zašto Ana Miloš? Zato što je bolje nego recimo Mila Ilić. Ana Miloš posjeduje određenu snagu u sebi, kratko je, neobično, a opet vrlo poznato i ime i prezime, pa samim tim ne para uši niti je teško pamtljivo, već se, kad se jednom čuje, zadrži čoveku u glavi kao eho. Ana Miloš, Ana Miloš, Ana Miloš. Treba još jednom naglasiti, svako ko na bilo koji način obmanjuje, dobija užitak zbog velike mogućnosti da ga razotkriju, a tek delić ako je toliko zadovoljstva zato što mu je opsjenarenje pošlo za rukom. U srednjoj školi sam pročitao priču Edgara Allana Poea Ukradeno pismo i otad je se držim kao konačne istine, jedne od retkih o ljudskom stanju. Ono što ti je ispred nosa je najbolje skriveno baš zato što je tako očigledno. Šta je očiglednije od toga da zamenim svoje prezime svojim imenom? Ime Ana, koje sam osmislio da je skraćeno od imena moje lažne majke Hane, povezuje me tako sa Oskarom Davičom i meni omiljenom njegovom knjigom Hana. Kasnije sam tek saznao da Hana na hebrejskom označava milost, što se opet zgodno namestilo sa imenom iz moje lične karte. Isto tako sam se setio mnogo kasnije, pošto je ime Ana Miloš neraskidivo sraslo kao neka magična maska za lik Marije Milosavljević, kako prefiks Ana između ostalog označava i suprotnost. Ime kao da je odjednom samo počelo da živi, nadopunjujući se značenjima, postajalo je slojevitije od bilo čega što sam mogao da zamislim. Međutim, pravu vrednost imenu Ane Miloš dali su svi oni koji su došli u dodir sa mnom, Marijom, Anom Miloš koju je predstavljala Marija, Anom Miloš koju sam predstavljao ja, Anom Miloš koju su predstavljale dve T ili Anom Miloš koja je bila amalgam mene i Marije. Svi ti najrazličitiji doživljaji mnogih književnika, urednika, prevodilaca, lektora, čitalaca, novinara, kritičara, poznanika, možda i prijatelja, simpatija, mrzitelja, nemih posmatrača iz mračnih putaka internetskog prostranstva, a sa kojima je Ana Miloš na različite načine dolazila u kontakt, davali su joj uvek još jedan svoj. Naravno, to se stalno dešava, mi smo uglavnom predstavu koju drugi imaju o nama, svoji smo samo sami sa sobom i to možda ponekad u izuzetnim prilikama. Međutim, u slučaju Ane Miloš, takav zaključak ipak ima drugačije značenje. Svi ti ljudi zaista jesu uspeli da od nekog ko u stvari ne postoji naprave osobu od krvi i mesa koja pokreće tu krvavnu mašinu.